Lepa žena, uvek lepa žena. Ja sam vama sad dao kompliment i nisam dobio nikakvu grdnju, hvala Bogu. Ma ne, kako ste? Bože, što da vas grdim za to, zahvalno. Čuo sam evo sada malo, možda sam bio nekulturan, šta ste to novo započeli? Nešto preduzetnica, šta ste rekli sada koleginici? Ne, rekla sam pitala me koleginica vaša šta mi znači ova nagrada, jel? Aha. Ja sam rekla da svaka nagrada znači i prijatno je dobiti. Jeste. To znači da vas neko prati, da ceni tako vaš je, tako rad. Tako je, tako. I naravno da se čovek prijatno osjeća. Ali sam rekla da su stvari i glumci u neku ruku preduzetnici. Zašto? Zato što mi nemamo agente. Ovde ne postoje agenti kao u Americi. Tako je, tako je. I po Evropi. Nego sami dogovaramo i pregovaramo i ugovaramo. Eto, sve sami radimo. I kako to ide kad radite sami? Evo, kažete, sve radite sami, je li to uspešno ide, je li teško ovde? Znači, nemamo agenta. Drugo, kad vi imate agenta, pa agent vas predloži za neku ulogu. Tako je, i onda vi dobijete, kao u Americi, oni dobiju 10 scenari, to su ogromna kinematografija. I onda, naravno, i drugo, kod njih su dobri kastinzi. Da se ne zna kad je kasting, gde ga. Ja ne govorim sad o sebi. Da, razumem. I za ove mlade koji takođe hoće. Ali za mlade glumce govorim. Ljudi ne znaju kad su kad. Kod nas neka tajna. To ne sme bude tajna. To svako ima pravo da se prijavi da pokaže šta zna i šta ume. I to je po meni onda pravedno. Međutim, valjda će i to da se promeni. Da zaživi kod nas. Pa dobro, naravno, malo smo mi zemlja. A da vas pitam, u vreme kada ste vi one najbolje uloge ostvarivali, da su tada bili kastinzi? Pa ja ću vam reći, moj prvi kasting je bio, ja sam bila tada, ja mislim da sam bila treća godina, Grlom u jagode se snimao, Čiđa Koranović. I pozvana sam bila, naravno propala sam tu i bila je Goca Marića. aha. A drugi casting, vrlo malo sam imala castinga, a drugi casting, stvarno ozbiljan casting mi je bio za nacionalnu klasu. Tu mala uloga, ona bankerka neka. U nacionalnoj, ali Goran Marković je pravio casting. I, koga mi, nije se znalo i onda je, on, ja sam bila tada, ja mislim da sam bila četvrta godina. Znači, mnogo mi je značilo. Znači, tada ste mogli već i tada, tokom školovanja, da ostvarite i neke uloge koje su ovo sada kultne. Znači, šta, na akademiji vi ne možete raditi dve godine. To je tad bila akademija, sada je, mada i mi smo zakačili fakultet, promenio je nas, fakultet dramski. Ali dve godine nismo mogli da radimo, ne smemo. Znači, to je bilo za... To i sada, i sada. To i sada. Da, možete treću i četvrtu. I u trećoj smo mi već krenuli da radimo. Tako da bili su ti, a sada u ovim godinama, kad me neko pozove na kasnije, ne zove on mene zato što oni znaju zašto me zovu. Zovu me da, jer znaju da ja to mogu da uradim. Znači, tipovali su me. Zovu da vide u kojoj sam kondici. Ali ja mogu da izdržim 12 sati. Sad se radi 12 sati. Tako je. I čekaj, šta vi kažete evo na tih 12 sati? Je to za vas očas posla? Ja mogu, nije meni to problem. Prvo ja volim da snimam, mislim, volim tu vrstu rada. I meni to nije napor. A naroče to još kad uhvatite ulogu, pa... Pa vam se i svidi i onda to lakše ide. To ide i volim. Jako volim studija i volim pošto je televiziju. A da vas pitam evo sada, ne znam koliko pratite društvene mreže, sve je to vrlo aktuelno, recimo, Bolji život se seckaju se i vaši delovi, mnogo to kruži društvenim mrežama, postale sve viralno. Kako na to gledate, evo, kad vidite te generacije koje nisu bile ni u planu tada? Šta ima veze što se secka? Da vam kažem nešto, dobro, društvene mreže su društvene, recimo, Bolji život se reprizivao prošle godine. Tako je. On se reprizira maltene svake treće godine. Tako je. Ali on se reprizira Okreni obrni, to je serija koja kao Kikiriki uvek može... Uvek aktuelna. Kikiriki se grickao, može se gledati. Znači, to je serija koja je aktuelna, a onda vi vidite, to je prava porodična serija. Tako je. Mnogo vode će da protekne, da mi dobijemo jednu takvu. Pa to baš teško. Pa dobro, ajde da ne... Ja sam rastu uz to, tako da... Pa da, naravno. To su te generacije. Tako da to je stvarno
jedna serija ponos za sva vreme. Drugo, vidite, se ništa naročito nije ni promenilo. Nije se ni promenilo, tako je. Svako... Kako je vama kad pogledate sada to i kad vidite sebe iz tog vremena? Šta sebi zamerate? Šta sebi... Bas ništa, više ništa. Ne zameram, šta ću da... Prvo, popravke nemam, mislim, to je tako kako je. A drugo, ta uloga koju sam radila, ona stvarno ušla u narod. Ona je bila... Tada to je bila ogromna popularnost, drugo to je bila Jugoslavija. Kako možete da opišete tu popularnost? Evo, po čemu ste prvo prepoznali da je stigla popularnost, kada se to krenulo da emite? Kad su me zvali da... U Bogatiću da ovaj, lupim prvi šut. Stvarno? Da, ja sam shvatila da to, mislim, stvarno odmah vraćam. Aha. Ne, bila je velika popularnost. Recimo, sećam se, otišla je ekipa u Lisinski, u Zagreb, tu su ovacije bile. Samo se pojavila. Da. I evo, šta vi, evo, šta sada radite, šta nam to spremate, je li ima nešto, neki projekat? A ja sad, pošto sam završila prošle godine ovo kolo sreće, pa sam radila isto seriju Tate, tako da sam dve godine bila zauzeta i sad mi malo prija, ali sam se već uželela. Znači, ali sam više sad fokusirana na pozorište. Lepo. Tako da sa predstavama putujem, evo, sad idemo sa predstavom Žanka Madlenijanu, Žanka Stokić, da. Ove je predstava, idemo u Beč. Sjajno. I evo za kraj da vas pitam, malo pre sam spomenuo vašu koleginicu Tanju Bošković i baš kad sam s njom radio intervju, ona mi je rekla, pričali smo o reklamama, glumci koji rade reklame, ona nije za to. Ona kaže da... Jeste pročitali? Eto, je baš sa mnom radila taj intervju. Šta vi mislite o tome? Pošto znam da svetski glumci svi rade reklame. I nemam ništa protiv. Šta to znači? To je nekad bilo, to uvreženo mišljenje. To smo mi. Ove, to su one generacije koje su kao, ja upozorišta sam. Reklama je odlična, ja sam radila reklama. Ja sam radila reklame i za Don Kafu, radila sam i za... Tad kad sam radila Bolji život, zvali su me za Splitsku Jugoplastiku sam radila. Ali reklame. Da. Ništa ne fali. Znači vi nemate ništa protiv. Nešto. Sve je to glumački posao. Tako je. Da li je ovo tri minuta ili ovo tri sata? Ma sve je to. Drugo, glumac mora se oproba u svemu. U svemu. Ništa nije ispod časti. Nema, profesija je profesija. Tako je. Ispod časti ne postoji. Tako je. Hvala vam puno. Evo.